Jedan levom, jedan desnom. Važnije mi je ovo. Viznim slojevima nalaze se gasovi kao što je vodena para, kao što je ugljenik 4 oksid ili ugljenik dioksid, kao što je metan i kao što su neki drugi gasovi. Što ti gasovi omogućavaju na površine zemlje? Kada sunčevi zraci padnu, dolazi do pretvaranja u toplotnu energiju, deo te toplotne energije se vrati u basionu, a deo ostane na zemlji. Šta smo mi uradili? Mi smo uzeli svojim aktivnostima i povećali koncentracije tih gasova u atmosferi. Ajmo malo karikature. Sunce nam je došlo u posetu kao prijatelj. Došlo je da se pozdravi i da ode. Međutim, mi smo ga zaustavili. Dobro smo ga zaustavili da on nije mogao da se vrati nazad. Šta smo dobili s time? Postepeno naša zemlja je postajala sve toplija. To je uzrokovalo da se ledenici ili voda koja je bila u čvrstom agregatnom stanju postepeno topila. Postepeno topljenje dovelo je do povećanja vode i do povišenja nivoa mora. Ko je uzrokovao? Automobili, fabrike. Šta nam ostaje? Da li nam ostaje da plačemo nad onim što smo uradili, da tugujemo i da mislimo šta će biti kasnije? Ne, tražit ćemo spas. A spas je u ekologiji. Ekologija će nam dati pitanja, daće nam odgovore koje možemo da rešimo pitanje koje postoji danas. Trgnuće nas da se odgovornije ponašamo u odnosu na životnu sredinu. Što to znači? Jeste, uništili smo planetu Zemlju, podigli smo temperaturu. A šta možemo da uradimo? Polako ćemo da radimo ono što treba da se uradi. Treba da zasadimo drveće. Šta će drveće da uradi? Drveće će da uzme ugljen dioksid iz atmosfere i polako će smanjiti taj sloj otrovnih gasova. Ali ako i dalje sečemo drveće u dobijanju energije, ponovo ćemo uraditi isto. Znači, moramo da sačuvamo drveće koje živi na planeti Zemlji.